Sada kada nisam uborila čašu, nikad neću. Zdravo svima i dobrodošli još jedan moj video, dobrodošli na moj kanal, ja sam Anđela. I evo u nizu svih serijala koje snimam danas, zato što eto, slobodna sam danas pa rekao hajde da popričam sa vama o ovoj temi. Nisam ugasila svetlo, da ne ustajem sada. Danas pričamo o javnom komentarisanju i navodnom, to je samo moje mišljenje. Želela sam da pričam o tome jer sam ja jedna od tih koja redovno dobija, to je samo moje mišljenje, to je pozitivna kritika itd. U stvari je neka vrsta omalovažavanja i želje za, ne znam kako to da nazovem, pravom koje neki od ljudi misle da imaju i da je to njihova... Da je to jednostavno njihovo pravo. Želela sam da pričam o tome zato što pre nekog vremena ja sam izbacila klip gde sam pričala, komentarisala sam valjda Bakinu pesmu, nemam pojma, gde su svi rekli, to jeste svi, nego bilo je komentara, pa super si ti, baš si onako lepo iako si bucka. Thank you very much, ali meni to ne treba. Dozvola za javnim komentarisanjem je danas veoma širok pojam. Svako od nas smatra da ima neku dozu dozvole i prava da komentariše neke stvari. Of course, mi možemo mnogo toga da komentarišemo. Na koji način će to da se protumači, da li mi zapravo imamo pravo na to, to je već nešto drugo. I da li je to u našoj... Da li je to zapravo naša želja da nekome pokažemo da smo bolji ili šta je? Verujem, pogotovo pričat ću sada o YouTube-u, juče sam pričala o YouTube-u, spomenut ću i danas. Pre je bilo drugačije, komentarisale su se novine, naslovi su se čitali kao i časopisi, ja ih zovem tabloidni časopisi, gde se moglo pročitati svašta nešto. Inače, ovo moja drugarica koju nisam ispeglala, zaboravila sam, neka je. Svašta nešto je bilo, jel? Sada je to drugačije, sada se sve to radi online. Najčešće može neko da vam postavi, vidi kakav imaš nos, vidi koliki su ti kukovi, pa ti si debela, pogledaj kakav je eyeliner bi si ga lepo izvukla, šta ti je to tu, kako ti je to tu rupa, jesi li se potukla, pogledaj ti tako mlada imaš boru i tako dalje i tako bliže. Zašto ti tako mlada šminkaš? Zašto ti tako mlada udala, zašto ti tako mlada imaš decu? Nemam decu, hvala Bogu, mislim za sada, hvala Bogu i nisam udata, ali to mi je jedno od primjera. Susrećem se sa mnogim komentarima, javnim komentarisanjem gdje ti kao anonimus sa jedne strane možeš da izneseš to bez problema, znači nemaš problem da to kažeš, ali problem je to reći uživo. Verujem i to kažem, ono što smatram ugovaranjem jeste ako ti možeš da sediš sa nekim i pričaš to tako sa njim i pričaš, kažeš joj Bože vidi kakva je bila, imala je neki kariš, pinkal, neke zelene patike, nebitno. Kada staneš i razmisliš da li ogovaram ili iznosim svoje mišljenje, prvo se zapitaj da li bi ti toj osobi smeo, da li bi ti to smeo da pričaš ispred te osobe, pogledaj zašto si uzela taj kaiš i to. Mi najčešće to smemo da kažemo našim prijateljima, našim, ne znam, ja mojoj sestri, sestrama, drugarici ovako, Anđeli mojoj, koliko puta, ali ja njoj to kažem face to face. Kada bi svako od nas smeo da javno komentarisanje stavi u poziciju davanja mišljenja face to face, tada možete javno da komentarišete. Pitanje je da li bi bilo ko od njih smeo da vam priđe na taj način i kaže vam izvini, zašto nosiš te patike, ružne su ti. Teško da bi bilo ko od nas, mislim nas, pričam generalno, teško da bi bilo ko smeo to da odradi. Ovo mi vadi oči. Evo, javno komentarisanje, zašto nisi ispeglala kada si mogla sve? Mogla sam, nisam, da vidim šta ćemo sada. Jel? Verujem i čvrsto sam sigurna da većina ljudi na ovom svijetu
nema tu snagu i da skupi tu hrabrost da nekome priđe i kaže mu iskreno mišljenje koje smatra da toj osobi neće prijati. Ako već znate da nekome nešto neće prijati, kao na primjer kriv ti je nos ili imaš oči koje idu u X, koje ja prva imam ovo oko koje, ili ovo nisam ja više sigurno, mislim da je pre ovo, koje malo šeta, ili ti dok pričaš dižeš usnu, ili se mnogo mlatiš, zašto se mlatiš kada konstantno pričaš? Da li bi bilo ko od njih smeo da vam priđi i kaže vam to? Ili pozove? Zapravo, mislim da je čak i lakše pustiti poruku i nekoga pozvati i reći mu nešto nego biti pored njega i reći mu nešto. Zato što, inače kuvam nešto, plašimo se reakcije. Plašimo se iskrene reakcije ljudi. Najveći problem je na ovoj planeti, jer se mnogi ljudi plaše tuđe reakcije. Reakcije, na primjer, koje ćemo mi nekome, zapravo iznećemo mišljenje i na koji način će on reagovati. To je najveći problem današnjice. Ne smemo biti iskreni. Plašimo se iskrenosti. Zašto se ljudi plaše iskrenosti, nikada neću shvatiti. Volim iskrenost, volim da kažem šta mislim, makar mi se to obilo u glavu. Ali ja ću ti reći. Ali, iako kažeš, možeš neko da komentariše, Bože Anđela, i dalje si debela, a do pre 2 godine si pričala da je zdrav način života nešto što svi trebamo da imamo. I know. Da, pričala sam i pričat ću i treba imati zdrav način života i treba voditi računa o svom zdravlju. Da, pričala sam. Ali pitam se da li bi iko smeo to da mi kaže u lice da nije to moja porodica, moji najbliži prijatelji. U tome je problem. Iskrenost je potpuno nestala. Najviše na svijetu bi voljela kad mi neko smeo da mi priđe i mi kaže šta mi misli. Najviše bi voljela. Ali malo je takvih ljudi. Nažalost, malo je. Još jedna stvar, kada već pričamo o javnom komentarisanju i o cijeloj, to se pretvara u teoriju. Ljudi se stvarno pretvara u teoriju jer to bahanalisanje, ta vrsta bahanalisanja je prešla meru. Znači, stvarno je prešla meru. Šutnula sam to. Ne mogu da verujem da ljudi sebi daju za pravo da drugim uništavaju na takav način život. Ja ću ovo isto da pretvorim. Zato što, kažem, daju za pravo da nekome uništi život. Znam zašto sam to rekla. Zato što postoje mnogo ljudi i mnogi od nas ne razmišljaju o posljedicama kada komentarišemo. Ja sada, iz ove perspektive, nakon svog razmišljanja, shvatam jednu stvar. Niko ne razmišlja na taj način da može nekoga uvrediti. Za sve postoji lepa reč. Za sve. Do toga, a postoji i ono, ne petljaj se u tuđe živote. Ne treba da vas interesuje da li je ona odradila usnu, zašto je odradila usnu, da li je to vredi, da li je to skupo, zašto koristi skupe proizvode, zašto se šminka s kojim proizvodima kada ćete sve potrošiti. Mislim da to ne treba da vas interesuje. Prvenstveno zato što nije vaš život. I to sam juče rekla. Živite vaš život. Ne živite tuđ. Nemojte da vam uzori i ideali budu u tome. Da budete što bogatiji. Da budete najbolji u svemu. Budite najbolji. Ali sebi najbolji. U tome je problem što to ljudi ne shvataju. Najlakše je biti frustriran i sesti i pisati komentare. I javno hejtovati. Javno. Budano si anonimus. Ti nazoveš to javno komentarisanje. Javno sam rekla. Ja mogu javno, pazite, ja javno posle onog komentara, pa Bože, debela si, ja mogu da krenem i da sam ja isfrustrirana s vremenost, da sam ja isfrustrirana, sednem i da se prepirem i prepucavam sa tom osobom, ali ja od toga nemam ništa. Samo ću sebi izgubiti vreme i to. Zašto ljudi photoshopiraju slike? Zato što su nezadovoljni, zato što žele da prikažu sebe idealnim.
I zbog toga ljudi photoshopiraju slike, kače potpuno drugačiji način života nego što žive, samo da ne bi došlo do hejta, već da se ljudi dive. Ljudi samo čekaju kada će im se neko diviti. Divit će im se onog momenta kada one naprave sve idealnim i kada ne osete ni jedan negativni komentar. Čim dođe negativni komentar, down. Nezadovoljne osobe koje ne shvataju svrhu komentarisanja, iskorišćavaju na taj način. Iskorišćavaju na taj način da nekoga može spustiti samopouzdanje. Možda ta osoba stvarno ima problem sa tim nosem, jednostavno nema novca da ga operiše, a smeta joj. I vi joj na takav način, laički rečeno, natovarite još veći teret. I zašto biste to radili? Zašto biste nekog na takav način maltretirali? To je vrsta maltretiranja, to je vrsta nasilja, to je digitalno nasilje. Generalno gledano, mnogi ljudi, nazovemo hejt komentarima, jeste vrsta digitalno, ja to smatram digitalnim nasiljem. I to javno komentarisanje je za mene, ja sam užasno iznervirana zbog toga, javno komentarisanje na takav način je za mene užas. Užas, blagi užas. Ja mislim da bi naplaćivala kazne, znači kazne bi naplaćivala. Generalno ljude kad udarite po džepu, oni tada tek osjete možda da su napravili neko pip ili možda da su nešto loše uradili, ali čak ni tada ne znaju. Problem je u tome što ljudi ne znaju da preuzmu odgovornost. Ono što ja sam naučila na akademiji dok sam sada bila, jeste da svaki put kada napravim neku glupost, na primjer, desi mi se, ne znam, da ne uradim dobro pripremu štampu vizit karti i sada pozovem štamparem i kažem mi, znaš Anđela, ti nisi dobro odradila pripremu vizit karti. Ja mogu kaže, pa kako, pa to se pomerilo dok sam ja donela, to se nešto prekomila, mogu. A isto tako mogu da prihvatim svoju krivicu jer sam ja to uradila i da kažem, ok, sad ćemo vidjeti šta se desilo i rešiti taj problem. Dakle, prihvatite tu krivicu, ja sam kriva, desilo se. Prihvatanje krivice za donošenje nekih komentara, način na koji se ponašamo prema ljudima je pola posla. Pola posla da mi prihvatimo sve ljude kakve jesu. Da prihvatimo tu osobu, pa Zoranu su svi hejtovali što ima skičav glas, ja sam prva koja ima isto skičav glas. I dok pričam mogu da, evo sada, oni su nju, nazovimo, hejtovali i ubacivali ružne komentare. Pričali o tome, uradila si grudi, uradila si usne, ajmo da vidimo šta je sledeće. Ma dajte ljudi, ako se devojka osjeća tako dobro, ostavite je na miru. Takvo javno komentarisanje, Bogu hvala Zorana razmišlja svojom glavom i nije u tim klinačkim godinama, ali zamislite da vi tinejdžerki koja ima, ne znam, tanku usnu, ravnu zadnjicu, lupam, napišete tako nešto, pa mislim stvarno. Mislim da takvo komentarisanje ljudima samo pravi još veći problem. Činite ih, oni koji nisu sigurni u sebe, činite ih još više nesigurnim. Dovodite ih do nekih situacija da oni nemaju izlaza. Evo, ajmo hejt sad i na ovo. Dakle, osoba koja želi da te pohvali, pohvalit ćete što imaš lepu belu pozadinu. Na primer, osoba koja želi samo da ti ishejtuje, reći, a zašto ti se vidi ovo posteljina? Zašto ti to ubacuješ? Loše ti osvjetljenje, odi ti malo jače, odi ti malo svetlije. Da. Ljudi to rade. Ljudi izuzetno to rade. Bogu hvala, zabranila sam negativne komentare na svom kanalu. Zapravo svi komentari prolaze kroz moje ruke, pa tek onda izlaze na YouTube. I to je ono što ja radim. Namerno to radim, zato što ne želim da se takva energija i takvo javno komentarisanje sprovodi na moj kanal. Baš zbog toga. I to mnogi youtuberi rade. Većina youtubera koje ja poznajem i znam da to rade su na svojim kanalima cool i puni neke pozitivne energije i uvijek bacaju neku foru. Svaki youtuber takav je onaj koji je zabranio komentare ili onemogućio potpuno komentare. Pa pogledajte Zorana. Zorana je na početku skroz potpuno onemogućila komentare. Nije dozvolila da se komentariše, od skoro možda se komentariše. Ana filtrira komentare, zapravo prolaze kroz njene ruke pa tek onda izlaze. Znači mora ona da ih pogleda. Nisam sigurna za Bojanu, ali verujem da i ona to radi. Zato što jednostavno
mi koji smo sigurni u sebe, koji znamo šta radimo i znamo koliko vredimo i šta vredi, znamo kako ćemo sa takvim ljudima. Ali šta ćete vi da radite, ne znam, sa tinejdžerom ili tinejdžerkom koji nosi protezu i svi ga nazivaju ovakvim i onakvim imenima? Ili nešto na takav način. Dajte ljudi, osvestite se. Osvestite se da takvo ponašanje nigde ne vodi. Da takvo javno komentarisanje će samo dovesti do propasti. Mnogi tinejdžeri su želeli da izvrše samoubistvo zbog takvog pritiska, nazovimo javnosti, i takvog pritiska i ponašanja ljudi prema njima. Osjećaju se loše, osjećaju se nesigurno, osjećaju se nezaštićeno. Zbog takvih ljudi kao što ste vi, što dozvoljavate i pravite takve stvari. Nigde to neće dovesti i ništa dobro neće učiniti. Zato vas molim, evo završavam video, javno komentarišite. Niko vam ne može zabraniti, ali dobro razmislite šta javno komentarišete. Jer svaki negativni komentar koji vi smatrate pa nije to ništa, može nekome da bude sve. Može napraviti veliku pometnju i veliki problem. Samo ću reći za kraj, setite se one devojčice koje sigurno nema više od 12 godina ili 13, koja je pričala o raskidu sa svojim dečkom i kako se to završilo. Tako da, to je to. Ja završavam za danas. Nedelja je, ponedeljak je sutradan. Neka vam to bude za nauk. Razmislite o vašim koracima, o svakom vašem koraku. Ja vas ljubim puno. Mi se vidimo u četvrtak i se nadam. Ćao!